Pre nego što skuvam kafu, ne postojim. Za Lirikom klub, Anja Božić. Ne traži smisao. Ne traži razgovor. Ne traži da ti kažem gde su tvoje jebene čarape. Dok ne popijem kafu nisam ni žena, ni majka, ni pesnikinja, ni kraljica što dominira prostorijom. Ja sam duh, mutan, slabokrvni avet koji juri aparat za espresso i preti da će ubiti ako je voda nestala. Ne pitaj me ništa. Pogled mi je kao pun mesec, lep, ali opasan. Ako me pogrešno pogledaš pre prve šolje, možda se pretvorim u mitološko biće koje urla latinske psovke i baca tost kao šurikene. I ne, nisam ljuta. Nisam ni umorna. Nisam ni u PMS-u, ni u lošem raspoloženju. Samo nisam kofeinisana, što znači nisam još postala. A kad postanem, onda dolazi ona. Žena koja zna. Žena koja stigne svuda, koja rešava sve. Koja piše poeziju, gura kolica, peva deci i drži svet za guzicu. Ali dok se to ne desi, ostavi me da buljim u šolju i molim Boga kafe da mi se smiluje. Molim za pravo da me niko ništa ne pita pre nego što sam popila makar jednu.